ne slaže se da se naša zemlja prodaje, da se truje naš vazduh i reke. Nakupilo se ovaj belosvetski ološ, gde ćemo mi da budemo faktički robovi u našoj zemlji i da služimo kao jeftina radna snaga u svojoj sopstvenoj zemlji. Ovu zemlju su branili naši dedovi, naši pradedovi, čukun dedovi, dali su svoju krv za ovu zemlju i to nećemo tako dozvoliti da se ona prodaje, da mi budemo robovi u našoj zemlji. Rio Tinto i njemu slični, dok ne izađu iz naše zemlje, nećemo da stanemo.